Dobar dan, srećan rad. Evo da vidim šta radite. E, tu kako je bilo prljavo, a? Sad dobro, još nije, ali bit će još bolje. Treba da se ubriše. Super. Dogovorite li se s vama? Dobro. Upa, ova otvorena. Malo preme za ti časme. I koliko tu ljudi je moj... Pa evo, za sada toliko dobro. Odiš. Dobro. Dobro. Super. Dobro. Pa najverovatnije, znači mi mora da budemo tu i... Ne prekrni, ali znači mora da bude tu. Dovoljeno je vole jedna patrola da bude na ovom gradeđu u vodi. I mnogo nema kvo, ostali će budu gore. U stvari, ono, u principu... I kupate, dobro. Vaši, vaši. Vaši, čujemo se, ćao. Super. Pa to je elektrana renovirala pre dve godine zbog učenikovi kaske. Znam da. Ne, druže, ne vidim u displeju ovamo od sunce. Gore sam u ovaj kamp. Mislio sam da je Vukašin. Baš. Kad stignete, dobrodošli. Naravno.